Obrazovanje je zlatni ključ slobode. Pa jednostavno biti heroj znači pomoć nekome bez toga da ti imaš konkretnu korist od toga, nego pomažeš nekome zato što želiš da napraviš neku razliku, zato što želiš nekom prosto da pomogneš i ne očekuješ ništa za uzvrat. Podrška deci u obrazovanju, Dečiji centar. Nastavak je projekta započetog 2003. godine. Novosadski humanitarni centar je, nakon završetka finansiranja ovog projekta, odlučio da nastavi rad uz volonterski angažman, uvidevši potrebu za pomoć pri učenju, prvenstveno romskoj deci. Početak je bio onako mnogo veći. Imali smo kuću u kojoj su deca mogla da dođu posle redovne škole, gde su imali užinu, imali su školski pribor. Međutim, kako se taj prvi deo projekta završio, nekako smo se preselili u same škole. Tako da smo radili tamo jednom nedeljno. Volonteri su dolazili zajedno sa decom i određivali 2 časa učenja. Posle toga su redovno išla druženja kroz radionice kreativne, edukativne, različite izlete, druženje sa volonterima, kućne posete, tako da je to onako postalo jedan veliki projekat ili jedno veliko druženje u stvari volontera i deca koja su tu dolazila. Pored same pomoći pri učenju, volonteri sa ovom decom provode kvalitetno vreme uz igru i smeh, kreativne radionice, psihološku podršku, a sami ističu značaj procesa socijalizacije jer se radi o izuzetno marginalizovanoj grupi. Neka moja iskustva u radu sa decom su različita. Znači, mi radimo sa njima nekad u većim grupama, nekad u manjim grupama, nekad radimo sa mlađom decom, nekad sa starijom i to negde menje pristup rada sa njima. Naprimjer, kada radite sa decom koje su drugi, treći razred osnovne škole, njima je lakše pristupiti, oni vas slušaju, zanima ih šta vi to imate da kažete. Sa starijom decom je već ono, malo ih manje zanima ono što se radi u školi i onda moramo da im pristupimo na neki drugačiji način. Njima zapravo moramo paralelno sa negde gradivom koje im predstavljamo da im dajemo odgovor na pitanje i šta će to njima u životu. Dok sam pohađao, stvarno najviše smo voljeli tada igramo na kraju. Jedno smo čekali da završi, da igramo asocijacije sa ovim volonterima koji su oni spremili cijele nedelje u spreme za nas. Mi se tu takmičimo na kraju ko pobedi, ono baš na kraju bilo happy. A sada radimo sa decama, na primjer, oni uče tek azbuku u prvom razredu, onda mi im dajemo slova, oni ne znaju baš dobro da rade slova, pa onda im kaže, na primjer, na A, nacrte nešto na A i tako na B, pa oni tako bolje skontaju. Glavni cilj jeste pomoći deci u učenju, pomoći im da nauče da čitaju, jer imali smo slučajeve gde deca dođu u 7. i 8. razredi i ne znaju dobro da čitaju i da pišu. Samim tim je njima problem da onda nadoknade svo ostalo školsko gradivo. Ali ono što je nekako u toj deci, što se pokazalo u godinama kroz projekat značajnije, jeste baš to druženje. Oni volontere zovu nastavnicima, učiteljima, zavisi u kom su razredu, ali ipak je to nešto neformalnije, oni ih stvarno smatraju prijateljima. Tako da su volonteri bili tu da ih saslušaju, da odgovore na neka pitanja koja oni možda ne mogu u školi ili kod kuće da postave i jednostavno da budu neko ko im je podrška i neko ko će ih motivisati da i posle te osnovne škole nastave svoje obrazovanje i kroz srednju školu i fakultet. Ne postoji veće zadovoljstvo od onoga kada nekom pomogneš i izvedeš ga na pravi put. A još veće je zadovoljstvo kad se onaj kome pomoć pružiš vrati i svoju zahvalnost iskaže na isti način. Also, ja sam pre pohađao ovaj centar, pa sam za uzvrat hteo da pomognem njima, da im pomažem ovoj deci koji su, da budemo od ovih ljudi koji da pomognu deci kao ovi ljudi što su meni pomogli. Kad sam saznao ovaj centar, onda sam otišao, ja zapravo nisam još ni znao da govorim srpski jezik, pa sam ovde s njima naučio srpski jezik, govorim. Tu sam radio moje domaće zadatke, sve što mi je bilo potrebno od njih sam tražio, hvala Bogu, oni su mi priuštili. Biti heroj u stvari znači odvojiti deo svoga, nešto onako nesebično i nešto što nećete naplatiti i pomoći nekome, a da za to ne tražite stvarno ništa za uzvrat. I mislim da vam nisu potrebne možda ni kamere, ni ti društvene mreže da o tome pričate, nego je dovoljno da vi sutra motivišete još jednu osobu koja će uraditi isto to što ste vi uradili i pomoći nekom drugom detetu, drugom čoveku, i onda ćete u stvari biti najveći heroj samom sebi, a i tom nekom kom ste pomogli. Dobra dela ne smeju da prođu nezapaženo. Javite se i predstavite svog heroja. Podelite sa nama
dobro u ljudima.